Ćao ljudi, dobrodošli u naš prvi video. Ja sam Anastasija. Ja sam Marija. I danas se upoznajemo sa vama. Sa vama. Prvo ćemo vam reći, mi smo napravili ovaj kanal da bismo zabavljali vas, da biste vidjeli neke prankove, neke podvale i svašta nešto, a nešto toga može i biti korisno. Da, tako da Marija će prvih pet pitanja da čita, pa ću prvih par pitanja i da. Par. Da. Evo ovako, prvo pitanje, naše ime i prezime. Ja se zovem Marija Blagojević, a ja Anastasija Mukoša. Drugo pitanje, omiljena boja. Moja omiljena boja je crna, plava, svijetlo plava i to ne kao kutija. I ona crvena. Crvena, meni od ženskih crvena, od muških plava ova tu. Ili kao more plava. Dobro. Treće pitanje, omiljeno jelo. Jelo. Špageti moje. A stani, to kuvano. Koje god hoćeš? Hamburger. Hamburger, to ona i na jednoj trafici tamo kod naše škole. Dobro. Hamburger je njoj, a meni je špageti. I jagode. Onda, jagode i švaga. Omiljena je grickalica. Grickalica. Ok, meni. Pa, meni je čips. Ja to najviše volim da grickam. Smoki i što piće baš i ne volim puno. A od slatkiša sladoled. Sladoled i čips i smoki. Dobro. I na kraju što ja čitam, omiljeno jelo, to jest, izvinite, omiljena serija. Omiljena serija, od naših ili od stranih? Koji god? A mi jedno od naših ili od stranih? Ja neću strane, ja ću samo ove naše. Ajde, imaš dve onda naše. Ja ću tajne, onda istine i laži. Dobro. Od naših istine i laži... Kako je bilo? A od stranih Elif. Jest da se završila Elif, ali dobro. A još jedan, ne znam tačno kako se zove, mislim, ne znam seriju, ali znam glumca tečnog. Po njemu znam seriju i znam što se dešava, ali dobro. Tako da... Sad ću doći. Da ja da pročitam pitanja jedno. Ti dođeš. Ne.